Nesuđeni autoelektričar, Laslo se nakon armije zaposlio u Aurometalu, gde je i započela njegova karijera kao oštrača. Zbog ove odluke nije zažalio, jer iako se od zanata nije obogatio, kaže da od njega može da se živi. Evo, 40 godina se bavim već s ovom zanatom i mogu reći da još učim. Još učim. Jer ovaj zanat je takav da svaki dan nešto novo, ima nekih novih materijala. Sertifikat Ministarstva za rad, koji ponosno pokazuje i zahvaljujući kome su mu otvorena mnoga vrata, dobio je 2011. godine. Nisam ni znao šta je to. Na kraju sam to, da je to u stvari majstorski ispit na državnom nivou. Mogu tvrditi da momentalno ne u Vojvodini, nego možda u Srbiji, jedino ja kao oštrač imam taj sertifikat. I posle 20 godina, otkako je otvorio sopstvenu radionicu, ljudi mu dolaze i govore da nisu znali da ona postoji. Oni koji ga jednom otkriju uvek se vraćaju, pa se Laslo može pohvaliti da mu dolaze mušterije iz zemalja širom sveta. Donose mu sve što se može naoštriti, noževe, makaze, mašine za meso. Posla ima stalno, znači ovo, ako kažemo, sezonske poslove. Znači svako proleće, leto, jesen, zima, sve ima svoje alate. Vrata ovog vrednog majstora otvorena su skoro ceo dan, a mnogi dolaze kod njega i po savet, koji Laslo nesebično deli sa drugima. Odnedavno ima i svoj sajt, kako bi se prilagodio modernim vremenima i lakše došao do mušterija. Zahvaljujući svojoj dugoj karijeri, anegdote bi nam mogao pričati ceo dan, ali izvaja onu najskoriju. Čovjek dođe i kaže, majster, imam reklamaciju na nuž, na oštrenje. Pa kažem, u redu, pa sad šta? Desi se, ajde. I ja otpakujem, pogledam, samo sam toliko pitao, kažem, a zašto ste sa ovom čekli šunku? Čovjek mi, pa otkud znate? Pa kažem, vidim na nužu kako se ponaša oštrica. Pa kažem, vidim, kaže, jesam. Pa kažem, onda to je problem. Pa kaže, zašto ne smijem se? Pa to je što malo njih zna da od šunke možete seći sa oštrim, što je potrebno seći, a prvo ga treba, raseći sa tupim, ogulite kožicu da ne bude natural, i posle možete sa oštrim nožem. Radni dan jedinog ručnog oštrača noževa u širem regionu nikad nije isti. Kaže, svaki dan nosi nešto novo, a svaki predmet koji mu donesu je poseban. Možda zato ni svoje cene nije menjao duže od 6 godina. Jedina loša strana ovog zanata, Lasla nema ko da nasledi.